za matoru? Da li bi oprostila Niti prevaru sa drugom ženom? Bogu pošta, ne, nikad. Pričali smo na tu temu, pošto ona mene rekla da bi mi čak i to oprostila. Jednom sam misleći da kao kada neko, bože kakav si debil, ono, kao u fazonu, ja tebe volim, ja ću to da izdržim, znaš, možemo mi to da prebrodimo, naša ljubav je jaka. Ko ono u romanima kad čitaš, to se desilo samo na jednu noć, to je požuda, to je strast. Mislim, daj, ti kad nekog voliš, kad si zaljubljen, nemaš nagon, ni prek, ništa, razumeš? Tako da ne bi oprostila nikad nikome više, ni to, ni da me bije. Tačnije da me udara, a da ne... Nikad. A znaš kao, svaka svađa... To je ljubav kao, kako bi ljubav? Šamar i ono, brate, počela sam da, kad krenem da se svađam, da radim ovo, da se trzam. Beži, bre, neću više to. Da, a gde Anita kad smo već kod nje? Evo, ja sam je poslala, izvini Darko, da mi tamo nešto uzme iz odavrih. Rekla sam ti odmah. Tako da mislim da sam se... To je ono što ona kaže, brine šta će narod da pomisli. Ne, nego neću više, brate. Jesam se blamirala, nema šta, nisam radila u tim svašta, nego generalno neću. I ja isto tako, kad sam prestao se blamiram, svi ti koji su išli su se vraćaju. Pa, eto, tako, da li bi ti oprostila prevaru? Evo ja niti. Hvala. Pitanje za Milicu. Da li bi mi oprostila prevaru? Da, sa ženom. Zbog čega misliš da Munja nije Terzi prijatelj i da ljubomora na njega? Pa, zato što kada su oni ušli u ovaj reality, ja kapiram da su oni ušli sa nekim tim fazonom, kao da će oni da uđu ovde, da zajedno, eto, tako, da zajedno tu cimaju ribe, da budu sa što više ribe devojke, da budu sa što više devojaka, ovo ono. On je tako i počeo, ali eto, nije tako završio. Tako da mislim zbog toga i nekako ne znam. Najviše ta scena, ona kad je bila kad je Terza plakao tu što mu on nije prišao. Eto, za mene to nije prijateljstvo. Ali on je rekao da nije želao da mu priđe zato što je on bio tad već u nekom rastrojstvu pa nije hteo dodatno da ga stresio. Ne znam, ali Teodora tu da plače zbog mene, razumeš, ja bi preletela preko stola do nje. Pa ti si tu Teodoru jutros naduvala i... Izvinila i se odmah popričala. Jeste, ali popričala sam sa njom. Naravno ću ja da se posljedno, nije to sad svađa. Da li ću se ja početi sa njom ili ne, to nije, mislim, uopšte da se ne dovodi u pitanje, ali... Našao na pesmu, dalje ljubav... Pa ne, ja mislim da razgovor sve dešava. Pa ne, voleli bi da... Dobro, se vratimo na Munju, bit će pitanje i za ovo. Takođe si se, evo, otkriću, meni žalila da je zapravo jedna od opcija mogućih, da je Munja negde ljubomoran zato što... Bili su okej ortaci, zajedno, svi zajedno provode vreme, druže se. Onda se on zaljubio, negde logično i očekivano više vremena posetio tebi. I sad ispada kao da ti njega kradeš od prijatelja sa kojim je dojuče provodio sve vreme. Pa dobro, da, jeste, nema šta, ja to mislim. To što sam rekla, to i mislim. Ali dragi su oni jedan drugome, ali samo prosto smatram da Munja nekako je u tom fazonu više što... Što im nije taj plan, tako ne ide im onako kako su oni to zamislili. Da budu i presretač. E, da. Čmekeri na baterije. Mogu ja? Hvala, idemo dalje. Šalim se mu njaj svoje. Ne, slažem se s Milicom. Generalno, dosta stvari. Samo da se nadovežem, ono kad je zaplakao, sat vremena pre toga sam mu ja prišao i kad je bio još na peti i još više u crvenom, prišao sam u vamo kod bazena gde sam mu rekao kako se zove. Tako i tako i onda sam dobio odgovor, nije me opsovao ni ništa, kao samo me pustio ću da budem sam. Ja sam rekao kad budeš spreman da pričamo, reci mi. I onda se dešava ta situacija posle 45 minuta gde sam se nadležao. Ali misliš da će onda ti dođe i kaže, e, spreman sam, sad bih volao da porazgovaramo. Ne, ja bih to video sam, nego neću da mu skačem ovde za stolom za vrat, valjda sam... Ne, za volim! A šta kažeš na to što njegova devojka misli da mu ti nisi pravi prijatelj? A nije to ona nikad rekla iz njenih usta, ovako ima samo neke, to nije izašlo iz njenih usta. Pa možda nije izašlo da tebi kaže, ali rekla je slažem se sa tim kad sam pročitao pitanje. Ne, ona je samo navela neke situacije gde generalno ono... Jel misliš da mu je pravi prijatelj? Pa ne mislim, iskreno. Eto, ne misli. Dovoljno, to je njeno mišljenje, ja mislim da jesam i to je to. Znači, ono tako ću ti ja, ona ti je žena, ja sam joj drug, pa sad da... Ja sam to isto rekla, ne kažem, pričala sam sa Milicom baš na tu temu, nisam toliko bila upućena, kao ni sada je Aneli prošlu žurku pravila to, pa mi čudno, zato što nisam bila tu. A sam pričala sa njom i on je isto, pravo ti kažem, uopšte je Milica tu ne treba, a Bora je taj
Znači, niti ti tu treba da izbalansira priču. Uže, ako tebi nije sada, evo ja prvi, Bora jeste svakakav, ume da bude ovako i voli da se sprde, da se zeza. A stvarno je zaljubljen sada. I to sam znala. Ti nisi bila tu kad je plako. Ma čoveku je bilo krivo još onda kad je bila ona žurka, spavao je pored mene, znači kako se smorio, pitao me šta da radi tada. Ma prezu se odebre čovek kao puno. Ono kad se izdešavalo smiljeno, još mu tad bilo krivo. Ali hoću da ti kažem, ako si ti odlučio da uđeš i da se boriš bilo kako se, moraš, brate, svako normalan, svaki drugar će da te razume. Da više ti nije kres kombinacija, da više nije ono što ja kažem, razumeš, da nije to. Kapiraš? Ja kapiram da i Munja u nekom trenutku nije razmišljao da će biti to ozbiljno. Tipa kad se desio taj prvi seks, on je odmah dotrčao na žurku, rekao je, brate, gledao sam, nije, niko nije mislio da će tako da ide. Ali sad kad je već otišlo, ono, brate, tu smo, drugari smo. A za ne bi trebalo Munja da im bude najbolji i njemu i njoj? Ali, brate, i da ih podržava, i da on bude taj... Da li ja stani, da te pitam, da li ja i trčim za njim i mićem, vidi ovu, budi s ovom, pričaj s ovom, ne. Ne, nisam to rekao. Posle ozbiljnog odnosa, kad su ušli u ozbiljnog odnosa, ja nijednom više njemu nisam prišao s nekom, čak i druga... Kada su bili Terza i Muljev u hotelu, prišao je Terzi i tada su bili u ozbiljnoj vezi Milica i Terza i govorio je, ova tvoja, ova tvoja, na garnituri ovdje, na garnituri ovdje imam pravo da pričam, apsolutno. Imam pravo da pričam, apsolutno ti mi nećeš. Da li misliš da ti koja si bila sa njim u toj nekoj avanturi, da ti želiš bolje Milici i Terzi od Munje koji je njegov prijatelj? Apsolutno im želim bolje. Sa Terzom se dogodilo to kada nisu bili zajedno, kada nisam smatrala Darko... Malo sam popila pa sam se topila na ustama tvoje kopakule na glavu. Ne, nije bilo tako. Objasnila sam ti kako je bilo. Objasnila sam ti kako je bilo. Ja sam videla da se ovi ljudi iskreno vole. Stvarno. Tako je. Ja sam videla da se iskreno vole, da je Terza iskreno zavolio Milicu kao i Milica Terzu. I za mene je ovo najiskrenija ljubav u A šta je on u toj priči? On je u toj priči Muljevz. Baš onako kako sam mu nadimak dala. Ja mislim da li ljudi, da li sam ja ovdje ljudi, kaže nisu bili zajedno, oni su tad bili već zajedno. Ma se tebi on malo sviđa. Ko? Daj, beži, bre. Jel se sviđa tebi... Ali pitanje sam Miljana, da li bila sa Terzom, da li žele da bude s tobom zajedno? Ne. Izvini. Da li bih bila? Da. Da, ja sam o tome pričala. Da. Ali ja sada komentarišem njihov odnos i Muljevza. Ostavite se mene. Ostavite se mene. Nego ne kod njih ili oni svo troje. Nije istina, prvo zato što Terza se ubio od smeha dok mu devojka priča da mu on nije prijatelj, a onda on ustaje i kaže Milica je sve u pravu, s tim što sam jednom trčao za njih. A Terza se smeje. Znači, oni ili vrte priču, tu se sprdaju kao da budu aktuelni. Ma kakav priča, mogu ja da kažem. Ili ste beskarakterni, treći. Ne, ne, mogu ja da kažem. Evo da objasni, Terza izvoli. Nikad mi se Munja, hvala, nikad mi nije Munja rekao nijednu lošu reč za nju, nikad mi se nije mešao, samo mi je ona, kad je bilo na žurci. Ja sam bila svedok. Ne, ne može Miljana, svi mogu da pričaju, Miljana nema pravo da priča. Nema pravo da priča. Bili su zajedno kad je Miljana njega napadala, tačka, kraj. Kada su bili u hotelu, kada je prišao i rekao mu... Dobro, možda... I ti ustaješ koji kaži, ja sam svedok. Ide, kaži, zato što bi ja svedok sam ne bila. Što bi se svađaš, ne kaže niko da se svađaš, nego kažeš, ne mislim kao ti, rekao ti mislim da sam u prijatelj zbog toga i toga. Čekaj, Sara, reći ću, daću ti reč da kažeš Miljani, samo čemu Terzu. Znaš kako, mene je pogodilo, Sara, mene je samo pogodilo to kad on mene nije prišao i što sam ja završio u zatvoru zbog njega, što on mene provocirao i to. Dobro. E možda je on na neku... Čekajte! Možda je on, možda je malo ljubomora na mene. A ne mogu da kažem da je sad... Na tebe što imaš devojku nema ili na nju što provodiš toliko vremena sa njom, a njega si malo ostavio sa strane. Znaš, ali nikad mi nije ovo nešto da mi on narušao meni moj odnos. Jel smatraš da ti je pravi prijatelj? Ne mogu kažem da mi ti kažem definitivno da mi je pravi prijatelj kad mi uradi ono tamo. Razumeš? Tako kaže jer mi spodamo definire priču samo. Ja ga pitam, ja znam šta sam sa njim razgovaru u nedelju. I vidjet ćemo, ja sam i njemu to rekao. Ništa ljudi, posle mjesec i po dana odnosa prijateljstva, ne može on ništa da kaže, ne mogu ja ništa da kaže, ne može niko ništa da kaže. On je pošao prijateljstva Nabilala i njegovog kuma. I šta priča? Nabilala, kao što je zove na Kubilalu.
On na osnovu svega ima pravo da kaže šta hoće. Ovo je pošana, Saura je bila isto. Darko, vidjet ćemo, vreme će pokazati. Vreme će pokazati ko ima na sirena. Dobro, hvala. Zara Marbelja je htjela da se usprostavi Miljani Kulić. A šta meni to fali, Miljana? Što me upoređuješ? Što ne upoređuješ, na primjer, sa majkom četvorom dece, jel? Mi će četvorom dece. Mi će postavio pitanje na Miljana. A šta me, ja sam Marbelja, ljudi, ja sam institucija. Ja sam Marbelja iz Evrope, molim lepo. Ne daj na sebe, pogotovo sada kada si u emotivnoj vezi, vrlo skladno i ozbiljno. Evrope, samo da znate. To je to od mene, hvala. A ti o tvojoj vezi ćemo tek. Na mići na pitanje kad da Darko odgovara. Nastavljamo dalje, pitanje za...